Mi smo u dvorištu hrama u Tijabari, u susret najvećem hrišćanskom prazniku. Danas razgovaramo sa Jerejom Duškom Vidačićem, arhijerejskim namjesnikom pirotskim. Pomaže Bog, dobro jutro. Hvala što govorite za naš program. Dobrodošli u naš hram. Uskrs, mi kažemo Vaskrs, najveći hrišćanski praznik, ali da krenemo od hronologije, evo, vi se pripremate za današnju službu, sutra Raspeti petak, bliži se kraj postu, ajmo neke detalje. Pre svega, mi smo završili ovaj 40 dana post i njemu se dodaje ova strasna sedmica. Znači, sada smo u Velikom četvrtku i danas, naročito se molitveno sećamo tajne večere, na koju je naš Gospod Isus Hristos ustanovio svetu tajnu pričešća. Znači, današnji dan je prvi put on lomio hleb i dao svojim učenicima i dao im čašu vina da piju. I to je potrebno za nas hrišćane, jer Hristos sam kaže u Evanđelju, ko ne jede tela i krvi Sina Božijega, nema života. I to je za nas zapovest, za nas hrišćane, zato se i mi pripremamo ovih 40 dana i ovu strasnu sedmicu. I upravo sada uskoro počinje sveta služba, Veliki četvrtak, služi se liturgija svetog Vasilija Velikog, koja je u suštini ista po poretku kao i liturgija svetog Jovana Zlatousto, koja se inače služi svake nedelje. Samo što se menjuju neke pesme, znači imaju neki izmenjivi delovi bogosluženja. I naročito danas se verni pripremaju i prečešćuju se, koji su se pripremali molitvom i postom. A večeras imamo službu, takozvano veliko bdenije, sa čitanjem 12 strasnih evanđelja, u kojima je potrebno da svaki hrišćanin koji želi da doživi stradanje Hristovo da sluša večeras u 17 časova, bit će u našem hramu služba, gde se čita od hvatanja Isusa, njegove poruge, njegovog suđenja i njegovog razapinjanja i na kraju slavnog vaskrsenja. Tako da su ovi dani i dalje dani posta, još nije došao Vaskrs, znači dani molitve, podviga, dani praštanja, treba provesti u miru sa svima, u naročito ono što naši vernici treba da se ispovede. Bi trebalo, naročito oni koji se nisu nikad ispovedali, a ispovest je sveta tajna pokajanja. Svi imamo prošlost od koje bi želeli nekako se oslobodimo. A to je jedino nam Gospod daje kroz svetu tajnu, da mi možemo da ostavimo neke loše stvari ili naše greške, koje svi imamo iz prošlosti. I sutrašnji dan, Veliki petak, je u suštini za nas hrišćane tužan dan. On počinje službom carskih časova. Oni se zovu carski jer su na njima prisustvovali vizantijski carevi. Svaki od časova ima, znači, prvi, treći, šesti, deveti čas ima svoju simboliku i označava svaki čas jedno vreme iz događaja ovog domostroja spasenja Hristovoga, njegovo hvatanje, njegovu porugu, njegovo suđenje, njegovu smrt. I sutra takođe večernjom službom, kad se iznosi plaštanica, plaštanica je jedno posebno platno u kojoj su šivene mošti, na njoj je naslikan Hristos kako se polaže u grob i kako ga mažu mirisima. I upravo to večernje je ovde karakteristično u Pirotu, da dolazi najveći broj naroda upravo na tu večernju službu. Kad se iznese plaštanica, vrši se trikratni ophod oko hrama i ona se polaže na sredinu i onda sveštenici prvi celivaju, a onda narod prilazi u velikom broju i onda se stvori ovde red ispred crkve. Ja bih zato pozvao vernike da dođu u 3 sata, odnosno 15 časova na službu, da ne bi dolazili kasnije, jer onda se stvori gužva i red. Ali onda treba i mirno čekati, ne treba misliti zašto je neko ispred ili neko je iza. Znači, to je tužan dan za nas hrišćane i treba ga provesti pre svega u miru. Treba malo se udaljiti od svetske buke, treba i taj dan se strogo posti. I danas se posti, ali naročito sutra, po tipiku, možda to ljudi ne znaju, se ništa ne jede i ne pije. To je po tipiku. Za one koji su zdravi, koji mogu to da isprate, a za ublaženje za stare, bolesne, za decu. Znači da jedu suho jedenje ili da jedu i tečnu hranu, ali bi trebalo svi da poste, bar prema svojim mogućnostima. I time se taj dan ceo produžuje i uveče, u 22 časa se služi opelo Hristovo. To je naročito isto svečana, na neki način tužna služba, gde vernici drže sveće i pred plaštanicom se služi opelo Hristu,
pogrebenom, koji je dao život za naše grehove. I to je naročito neki način potresna služba, gde mi sastradavamo sa Hristom. Znači, potrebno je da svaki hrišćanin doživi ovu sedmicu, ne samo kao neki običaj da dođemo u crkvu, da eto da kao samo zapalimo sveću, nego zaista da učestvujemo malo na bogosluženjima. Tako ja pozivam vernike da dođu i danas na večeras na čitanje strasnih evanđelja i sutra, naročito što sam rekao, u toku dana, ujutru, popodne i uveče. Znači, imaju tri službe i ono se nastavlja, znači, to večernje petak na subotu. Velika subota takođe ujutru služimo svetu liturgiju Vasilijevu i onda se pripremamo polako već za nedelju, gde ćemo imati vrhunac u ponoć, znači na Vaskrs ovdje u našem hramu, bit će prva sveta liturgija, znači u 12 časova, a ujutru, u nedelju ujutru od 7 časova bit će druga sveta liturgija. I upravo Vaskrsenje je i centralni događaj naše vere, kako kaže apostol Pavle, da Hristos ne ustade, uzaludna vera naša, uzaludna propoved. Znači da je Vaskrs dao smisao našoj veri, jer on je ispunjenje svega onoga čemu se mi nadamo i ono što je Hristos obećao da će nam dati večni život. A on je upravo kroz Vaskrs, je Hristos oslobodio nas okova smrti. On je dao život za nas i stradao da bi mi živeli sa Hristom. Upravo i to jeste, na Vaskrs je onda radosni pozdrav kojim se pozdravljamo: Hristos Vaskrse, a odgovaramo: vaistinu Vaskrse. I tako, da se ljudi ne zbunjuju, taj pozdrav važi sve do Spasovdana. Znači 40 dana od Vaskrsa. Stiže mnogo poziva, vi ste lepo rekli, oni koji nisu u veri, više razmišljaju o običajima, ima tu i pomodarstva, treba se ponašati u skladu sa hrišćanstvom, otprilike, da tako kaže. Tako, to ste lepo rekli. Pre svega, svaki hrišćanin treba u ove dane se seti šta je Hristos učinio za nas, šta je pretrpeo. Obično mi kad doživimo neki gubitak, mi smo tužni, znači smrt bližnjega. Ali zamislite smrt Gospoda našeg, koliko je to još potresnije za nas koji osjećamo ljubav. Možda neko ne osjeća u tom trenutku, ali ako dođe recimo na službu i sluša upravo pripovest evanđelista, zato bi naš narod trebao da ima sveto pismo u svojim domovima da čitaju, onda se vidi kolika je to ljubav izlivena na nas i kolika je to žrtva. Onda mi nadilazimo te samo strogo običaje, u smislu da ispunimo. Obično mi se srećemo u parohiji sa tim, kad pitamo ljude da li dolazite u hram, oni kažu da, dolazimo jednom godišnje na Veliki petak. Ja kažem, ali to nije vam za pohvalu što dolazite samo jednom godišnje. Znači, da ste bar svake godine dodali po još jedan dan. Znači, da smo ove godine jednom, pa sledeće dva puta, pa naredne tri puta. Znači, potrebno je malo uzrastanje u veri. Ne možemo stalno da budemo na istom nivou. Kako kažu sveti oci, ako ne budemo bolji, bit ćemo gori. Znači, u duhovnom životu i našem životu ne postoji neko stagniranje, neka ravna linija, da stojimo u mjestu. Znači, mora se trudimo da budemo bolji, a time nam pomaže naša crkva. Evo, sad imamo sve, uglavnom mi smo sve mladi sveštenici, u zadnji 5-6 godina smo došli, tako da svako od nas se trudi prema svojim mogućnostima da bude dostupan narodu, da možemo da objašnjavamo, da pozivamo i da opominjemo kad treba. Znači, sveštenik je dužan biti i strog kad treba, ali i blag. I da razume, jer znamo da je naš narod i bio odvojen od crkve godinama i sad ovo je naš povratak, ali on neće doći sam po sebi, nego potrebno neki trud, znači da naši vernici daju. Zato treba svi da se setimo da je Gospod za nas učinio veliko delo spasenja. Međutim, normalno je, strah se javlja i učenici Hristovi su se uplašili kad je Hristos uhvaćen. Tako i mi se ponekad plašimo ili sumnjamo ili smo u nedoumici, ali potrebno da pobedimo tu sumnju. Znači, da to se pobeđuje verom i ljubavlju i pre svega nadom. A u stvari, naša vera u Boga je jedna vrsta poverenja. Znači, to je u stvari vera. Kad kaže neko verujem u Boga, znači imam poverenje u Boga, kao kad dete veruje roditelju ili mi verujemo našem bližnjem, ali Bog je onaj koji nas nikad nije razočarao i nikada neće. I eto, znam da vas očekuje služba. Za kraj, neka poruka svim pravim hrišćanima ovde u našem gradu. Ja bih želeo da pozovem pre svega oni koji nisu učestvovali do sada na bogosluženjima, da dođu bar da prisustuju na jednoj službi, da osete, i naročito da apelujem na vernike da pored Velikog petka da dođu naročito na Vaskrs, jer Vaskrs se slavi tri dana. I trećeg dana mogu da najavim i dolazak našeg njegovog preosveštenstva, episkopa Niškog,
gospodina Arsine koji će služiti upravo u našem hramu, znači za Vaskršnji utorak. Tako da, pored tog stradanja, da mi onda mora da osetimo i potrebno je da osetimo i radost. A i poželio bih vernicima da pre svega porane u crkvu na Vaskrs. Da ne bude samo probudimo se, ustanemo i čestitamo jedni drugima Vaskrs i onda sednemo u neki lokal i tu provedemo. I to je lepo druženje, nemam ništa protiv toga. Ali pre svega, ako zaboravimo na crkvu, onda smo zaboravili na Hrista. Znači onda mi sami sebe uzdižemo i sami sebe samo čestitamo, a sa Hristom smo izgubili odnos. Znači potrebno je da zaista poranimo na Vaskrs, prvi, drugi, treći dan, kako ko može, da ostavimo bar na trenutak naše svakodnevne poslove, obaveze i da se malo posvetimo Bogu. I to Boga radi i nas radi, i naše porodice radi. Jer ovo je mesto osvećenja gde svako može se moliti za svoju porodicu, za svoje bližnje, za sve potrebe. I ako ima muku, ako ima neku nedumicu, sad je vreme, zato bi sve pozvao vernike da u miru dočekamo Vaskrs, u ljubavlju i takođe dani Vaskrsa su idealni dani da posetimo bolesnoga, da posetimo deku, baku, stare, nemoćne, da sa njima podijelimo, sa onima koji možda ne žive kako, dobro, koji nemaju sredstva, znači da se setimo njih. To su dani Vaskrsa, da to dobri da posetimo i nekog u bolnici, to ćemo mi pokušati da iskontaktiramo naše vernike pa da pričestimo nekoga bolnoga ko želi, ko ne može da dođe na Vaskrs. Tako da bi ja pozvao vernike da se pričeste, koji su se pripremili pa makar i nekoliko dana, samo nek se jave sveštenicima i u miru da svi dočekamo najveću radost i praznik nad praznicima, ili kako se on drugačije zove Pasha, a Pasha je upravo prelazak, jer Hristos je prešao iz smrti u život, kao Jevreji što su izašli iz Egipta. Tako da moja poruka je bila ta da u miru svi se izmirimo pre svega sa Bogom i sami sa sobom i da dođemo u naše crkve, u naše hramove gradske i u seoske naravno i da radosnim pozdravom Hristos Vaskrse dočekamo tu vaskršnju radost, a pre svega i ove dane da provedemo još u miru, u praštanju i želeo bih pozdraviti sve vernike i one koji možda se, eto, neodlučni su, njih bi pozvao da dođu, oni koji ne dolaze stalno. Uglavnom, tad najveći broj ljudi jeste oni koji dođu jednom godišnje, ali mi je želeo da ipak budu strpljivi.